momcima, sa drugarima, ja sam u papučama. Pa šta da kažem na onak... Ana ti se zahvalila? Pa ni ne treba mi se zahvaljuje, dovoljno što može da pomisli nešto suprotno. Ovo što sam ja sad pričao sa Anđelom, pričao sam i više puta i sa Anom o tim stvarima. Kako se zove, kad nešto uradi, tako isto sam i njoj govorio te neke stvari da ne treba i naravno isto me poslušala. Ona ima 24 godine, definitivno jeste još za te neke stvari u glavi, kako se zove... Neću kažem da je mlada, jednostavno... Da, ne samo i neiskusna pored sebe nije imala nikad čovjeka kao što sam ja. I jednostavno neke stvari, kako se zove, ja to držim tako do sebe, te neke stvari i ovo je sve njoj novo. I mogu da je razumem za te stvari, apsolutno je razumem za te stvari, ne razumim je samo, kako se zove, kad je kažem nešto pa onda uradi, ne kažem za ovo, generalno pričam. I mislim da, nadam se da neće tako dalje raditi i da će da me posluša, to je najbitnija stvar. Kao što je Ana govorila, kako se zove, samo ga slušaj, ona je bila tu ironična, ali... Samo mu veruj bezuslovno. Pa da, ali ja, ok, naravno. I treba da mi veruje što se tiče svih tih stvari bezuslovno, jer ja moram nekako isto da sebe zaštitim kao što bi zaštitio nju. Što se tiče nekih stvari, ja moram zaštitim i sebe, jer eto, kao što sam ovdje, desilo se 100 puta neke stvari, gluposti, tako i napolju, će se platiti mnogo skuplje. Kako to misliš? Pa, meni će da se obiju u glavu i koštaće mene mnogo skuplje, da se ne dešava u zadruzi, u pravom svetu, kako se zove, neće možda skočiti tu Miljan ili skočiti sad prvi tu i Marko i ovo i dok ne dođe obezbeđenje, ne znam šta, tamo na slobodi. Jako je... Kažem te neke stvari, tako da može da se mnogo stvari da se desi i zato volio bi da me sluša za te stvari. Nemam šta dalje da pričam. Bez veze. Ona definitivno kad... Da li je primereno da Anđela govori o Aninom moralu? Pa znaš šta, ne mogu ja da kažem da... Nemoj da pričaš o tim nekim stvarima, kako se zove. Ja ne pričam sa njom, u stvari ne znam, ajde sad ne znam ja da li pričam o tome. Baš o tome neka priča, za tome ne treba priča ove druge stvari. Iako se čulo ovdje i tako neke što se tiče deci, što se tiče nečega što je teško, zato što i ne zna generalno pozadinu svega toga. Znate to samo vas dvoje? Ne, pozadinu, biti nas nego generalno šta znači ta reč kad kažeš tako to saučesnik i ne to, ona ne zna, za te stvari ne treba i zato i kažem kako se zove da treba se konsultuje sa mnom zbog toga što, eto, znaš ono, kad nešto izgovaraš što ne znaš, znaš, može da zvuči još gore. A što se ostalog tiče, njeno mišljenje o Ani, ja uopšte neću da je diram, to ima i prava, kao što ona ima prava da misli o njoj šta god hoće. Ja se u žensku tu raspravu neću mešati ni jednom, sem kad je ovako nešto, ali ovo nije samo... Kompleksnije mnogo. Da, ovo nije samo zbog Ane i zbog mene, ali ja to ne volim i bilo bi ne zbog nje samo, bilo bi i bilo koga ovdje drugog da tako na neki način uvredi, ja bi to isto rekao, isto to rekao njoj da to ne uradi tako i da to ne treba tako, tako da... Eto. Hvala ti, Zazdane. Slušamo Miću pa Miljana. Mićo, dobar večer. Dobro večer. Sad dolazim na naplatu sve što je rečeno.